Ja sam rekao ovo je neki Matrix već. Ali joj možda upališ prit, sada već, ajde. Ajde, ajde! Malo, na sve hvataš, Igano? Joj, ček! Opala! Evina, dobro večer, evo večeras, pevaš u Beogradu, ali kiša ne može nići na Beogradu. Pa šta nama, može kiša, nećemo da se istopimo. Nema veze, prosto kada su ovakve stvari, kada je žurka na otvorenom, vreme je uvek to koje određuje sve, ali ovo, vidim da se ljudi polako skupljaju, tako da bit će ovo večera sjajan provod. Drago mi da ste došli da ispratite sve to. Reci mi, da li se tebi ima nekog dalih pesama, evo ne vidimo da često možda nema nekako da... Da, pa pravo da vam kažem, ja sam nekako rješila da se malo povučem, radim na novom albumu, eto, da kažem, svaki dan sam skoro u studiju, slušaju se nove pesme, biraju se, ja sam to nešto želela da izađe ovog leta, ali nećemo stići, nećemo ništa da brzamo, važno je kada to izađe da bude onako kako treba, tako da što se tiče nekih termina i datuma ne znam, ali daću sve od sebe stvarno, jer vidim da moja publika to želi, stalno mi sugerišu da žele da izbacim novi album i drago mi je da se vraća ta era albuma, jer sam ja to nekako uvek praktikovala od kad sam se pojavila na estradi, tako da jako se radujem ovom albumu. Da. Da to bila neka tvoja odluka i odakle uopšte ona došla da se malo povučeš? Pa da, moja je odluka, pa zato što smatram da više treba se fokusiram sada na ovaj neki studijski rad. Zaista, što se tiče tog albuma i svega, da se više baziram na to i mislim da je i lepo da mi se publika malo zaželi, tako da smo stvarno smanjili malo, da kažem, negde pojavljivanje i da kažem tu neku javnu scenu, ali to će se naravno promeniti kada budu novi projekti tu, ja da čekam da podelim to sa svojom publikom i prosto da imamo i neke adekvatne teme za razgovor. Čekaj, albume su zvacile Nikolija, Sandra Afrika, Barbara Bobak, Teata Irović, da. Sad izbaci album, Veleta Pavlović. Jeste. Svi su izbacili albume, tako da ispratila sam to, želim svim koleginicama i kolegama koji su izbacili puno sreće i drago mi je da su se, kažem, vratili ti albumi, tako da evo čekamo i moji. Ja sam preslušala neki večer. Pravo da vam kažem, nisam, nešto sve što sam usput mogla da oslušnem, ali stvarno želim da preslušam sve te albume, da vidimo šta ćemo, da skidamo, da pevamo. Ako je preslušao tvoje pesme, preslušao neko od kolega? Niko! Bukvalno niko, imam jednu jedinu drugaricu koja uvek šaljem samo demo snimke kad otpevam i možda prvi put ili ne želim uopšte da nekako širi te pesme. Sad smo u toj kreativnoj fazi kada preslušavamo, kada ja probam, kada pravimo taj neki moj manir. I to je stvarno najlepši deo tog stvaranja, tako da nijedna koleginica nije čula za sada ništa. Čekaj, vi pričate samo o krizi, kada su pisate krizi u korista, a nikad više albuma. Pa eto, to ti obično tako ide. Kad se najgore osjećam, tad najbolje izgledam. Pa da, jeste, definitivno ima naravno dosta pevača, dosta mojih kolega koji rade na velikim projektima i naravno da je prosto, da kažem, ima ograničen broj autora i oni sada ljudi svi naravno moraju da se fokusiraju na sve nas, ali opet mislim da svaki izvođač mora da da deo sebe i da bude autentičan, to je jedini, da kažem, pravi način da uradite pravu stvar. Ja što da tebe to najbolje izgledaš kada se najgore osjećaš? Pa, trudim se da kada se najgore osjećam da izgledam dobru stvar. A šta je ono što te negde danas možda pogodi razljudi, nešto što je zaista i kod Zaričeva i pred kamere i pred nas, nešto što te u tom smislu
tišti i koliko puta si se zapravo svela, nije ti bilo do tega. Pa dobro, ovaj posao je definitivno, da kažem, specifičan i to je jedna anomalija ovog posla, što vi stvarno razmenjujete sa publikom i sa vama i sa prosto celim svetom neku energiju, a niste nekada u situaciji, bi se dešavalo se stvarno i dodam na emisiju kada mi nije do toga i rešila sam da to više ne radim, jer mislim da to nije dobro, da se forsiram, da budem nešto na silu i raspoložena i duhovita, smatram da su te prirode reakcije zaista najbolje, jer tada s publika vidi onako u pravom svetlu, tako da ovaj, ali naravno dešava se i prosto ti posao diktirati dinamiku, tako da milion puta sam ja bila neraspoložena, ali to se nije videlo. Pa večera sam mnogo besna, ali to se ne vidi, čali se. Ali u tom periodu kada te nije bilo, svi su spekulisali da je to zato što si se zaljubila i zaboravila i na nas i na publiku. Nisam, ovaj, stvarno, nije, ovaj, ja i kada sam zaljubljena, tad mi je zapravo najveće zadovoljstvo možda i da se družim sa vama i sa mojom publikom. To znači da sad nisi zaljubljena? Pa nisam još uvek. Vidjet ćemo šta će se desiti, ali mislim da su, da kažem, neke naredne godine, onako, osjećam da će nešto lepo da se desi. A izjavila si da je ovo možda prva godina da si pomislila da zaista priželjkuješ šta da pravi? Pa da, kao što sam malo pre rekla, i vaše kolege me kritikuju, kažu, stalno te pitamo za dečka, kažeš da se udaš, stvarno, više ne mi ne prijatno, jer ja uvek dajem isti odgovor. Ja kažem, evo sada ću malo da promenim, ajde možda univerzum da me čuje, da otvorimo tu čakru ili šta god treba da se otvori, da se i ta situacija promeni. Naravno, svi mi težimo da prosto imamo tu neku drugu polovinu koja nas podržava, koja nas razume, pogotovo kada se bavite nekim stresnim poslom, mnogo, mnogo znači ovaj, kada imate partnera koji je podržavajući, tako da ja bih volela, ali naravno ne možemo ništa na silu, ako se desi, ja ću da budem zaista presrećna. Ali to ne znači da taj partner ne može biti iz neke javne sfere, s obzirom na to da onda i on ima svega što obaveza? Pa ne znam, nikada nisam razmišljala o tome, nikad bi se to nije ni desilo, ali ovaj, ne znam, vidjet ćemo. Ali kad kažeš da osjećaš, da li si išla kod astrologa ili yes. Da moja drugarica je ovaj astrolog, moram da kažem, jedna zaista od dobrih astrologa. Ja nisam stvarno neko ko se čvrsto veže za te stvari. Ja smatram da su to sugestivne stvari i da kada neko slepo veruje i prati, možda i nije baš dobro, kad ti neko kaže sad će to da se desi, onda se ti nadaš, držiš se za to, to se ne desi, pa si ti tužan, razočaran. Smatram da u tom smislu nije ovaj dobro. Ali naravno to je jedna nauka i prosto postoje aspekti kada ti je zahvalno da izbaciš pesmu, da nekom muškarcu daš šansu, da će ti se tad pojaviti neko, da će se nešto desiti, tako da prosto poštujem te ljude koji se time bave, znam dosta ljudi koji to slepo prate i kojima to pomaže. Ja iskreno, verujte mi, uvijek i zaboravim šta mi kažu, nikad to nisam ni zapisala, to što čujem ja kad izađem, ja zaboravim, ali ovaj, uglavnom je sve bilo dobro. Pitam i pisala se, ti si malo govorila zapravo o tome i ljudi su znali da se suočavaš i sa zdravstvenim problemom. Ali je i tvoja poruka nekad bila jaka jer insulinska rezistencija žena to jeste bolna zaraznica. Da, apsolutno. Pa dobro, mislim, ovo su sad neke, ovaj, možda nije situacija da pričamo o tome, ali prosto jesam, zato što imala sam neke promene što se tiče mog fizičkog izgleda, vi znate da ja dosta i treniram i ulažem u taj svoj izgled i prosto nisam mogla da dođem do nekih rezultata fizičkih kojima sam težila zbog toga. Ovaj, ali to se naravno rešilo sve i ja sam to i na Instagramu delila sa mojim pratiocima i dosta mi se devojaka javilo da me pitaju kako sam ja to rešila, ali ja ih naravno uvek usmerim na stručna lica i da naravno za sve ima leka. Da. Jeste, da. Da. Šta, da li imam? I nisam se čula i drago mi je jako da se vraća na scenu. Eto, moram sada da kažem, ja kada sam bila klinka, Danijela je zaista bila ovaj, negde najpopularnija pevačica u Beogradu. Ja kao klinka sam izlazila da je slušam i to je zaista ovaj, ostavilo veliki trag. Kada je ona otišla posle, sam eto da kažem ja došla ovaj, i zaista to je bilo mnogo lepo vreme,
mnogo je bila dobra muzika, mnogo se lepo pevalo, zaista, to moram priznati, nedostaje mi Danijela, ja sam skoro pred novu godinu obradila njenu pesmu Poželjenu ponoć i ona stvarno ima prelepe pesme. Ovaj, jako mi je drago da se vraća, ja želim puno sreće i nedostajala nam je. Mogu samo da kažem, imala veliku podršku od mojih koleginica na početku karijere, stvarno i da kažem od možda u tom trenutku najuspešnijih koleginica, tako da i od same Danijele, ona je često bila gost na mom nastupu i eto uvek mi je, seća se u posoljem i cveće i tako, stvarno je bila Jack. Hvala.